Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu želim da vam pokažem kako da napravite jedan od najsočnijih i najbržih kolača. Za ovaj tako predivan i toliko jednostavan kolač potrebno je 1 kg jabuka da dobro izrendate i ocedite od vode. Za sve sastojke koristim šolju od 200 ml. Sipala sam 1 šolju šećera i sada preko dodajem 1 vanilin šećer i zatim otprilike oko 1 kašiku cimeta. Cimet dodajte po vašem ukusu. Sada sve ovako dobro sjedinite, jabuke sa cimetom i šećerom i na kratko ostavite po strani dok ne pripremimo koru. Za čije sastojke nam je potrebno 2 iste te šolje pšeničnog griza, a potom i 2 šolje brašna. Koristite istu šolju za sve. Blago ću ovako da promešam. U ovu smesu dodajem 1 kesicu vanil šećera, 1 kesicu praška za pecivo i pola šolje kristal šećera. Sada sve sastojke za koru dobro sjedinite da se sve lepo promeša, a zatim dodajte 200 g putera ili margarina, sasvim je svejedno, pa uzmite i mesite sa rukama dok ne dobijete ovakvu smesu kao na videu. Sada uzimam papir za pečenje. Od onih 200 g margarina ja sam premazala prvo papir za pečenje, zatim uzimam tepsiju dimenzije 20 x 30 cm i oblažem je ovim papirom koji smo premazali margarinom. Sada smesu za koru je potrebno da podelite na 3 dela. Ja sam izmerila, ukupno je smesa 900 g, tako da sam prvo sada sipala 300 g prvu trećinu, pa zatim polovinu fila od jabuke ravnomerno ovako rasporedite. Nemojte procediti sok od jabuke jer će nam on trebati da ovako pospemo preko kolača. Zatim dodajemo još 1/3 ove smese za koru, a potom i preostalu polovinu fila od jabuka. Ovaj sok obavezno prelite preko jabuka kako bi kolač bio toliko sočan i mekan. Ravnomerno rasporedite fil i preko pospite i ravnomerno rasporedite ovu poslednju trećinu kore. Sada uzimam margarin koji ću malo da izrendam preko poslednje kore kako bi ovaj kolač ostao jako mekan i sočan. Rernu sam uključila na 180 stepeni i nosim na pečenje. Ovaj kolač sipan u pitu sa jabukama ja sam pekla u mojoj reri nekih 45 minuta. Nakon toga sam rernu isključila i ostavila tako još 5 minuta da se hladi. I jako je mekan i sočan zato što smo izrendali malo margarina odgore, tako da je i ta korica, odnosno taj gornji sloj također ostao sočan i mekan. Veoma lepo i lako se seče, servira, što ćete imati priliku upravo da vidite. Predivno miriše i preukusan je. Za moj ukus ima sasvim dovoljno šećera. Vi ako ste ljubitelji da to bude slađe, onda odgore možete samo posuti šećerom u prahu, ali mislim da nije potrebno i da je ovaj kolač zaista savršen. Ja vam od srca predlažem da isprobate. Hvala vam mnogo što ste pogledali video i ljubim vas sve puno.